Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da su današnji razgovori u Briselu bili veoma složeni i da je dogovoreno da se oni nastave kako bi se tražio zajednički imenitelj kompromisnog rešenja, kao i da se sačuva mir i stabilnost u odnosima Beograda i Prištine. On je u kratkoj izjavi novinarima posle sastanka rekao da današnji razgovori svakako nisu bili laki i da postoje dve stvari oko kojih su se dogovorili. Jedna je da razgovore nastavimo, da pokušamo da tražimo zajednički imenitelj kompromisnog rešenja i druga stvar je da sačuvamo mir i stabilnost u odnosima između Beograda i Prištine, rekao je Vučić novinarima. Naveo je da ne bi imao više ništa da doda, a ako u jednoj rečenici može da kaže, to je da Albanci i Hašim Tači bi želeli da dobiju sve i traže sve za Albance sa Kosova, dok se Beograd trudi da pronađe kompromisno rešenje u kome ni jedna strana ne bi bila unižena. Ja se naravno borim za Srbiju i srpsku stranu u kojoj interesi druge strane ne bi bili sasvim zanemareni, rekao je Vučić da pozicije i razgovori nisu laki za bilo koga. Važno je da se razgovara, da se sačuva mir i rešavaju problemi za budućnost, zbog budućnosti i da ne bi bilo sukoba kakvih je bilo ranije. Trilateralni sastanak u okviru dijaloga o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine počne nešto posle 10 časova u zgradi Evropske diplomatske službe u Briselu. Infrastruktura Železnice Srbije obezbediće u narednom periodu polubranicima i svetlosnom signalizacijom 6 putnih prelaza u Srbiji, a cilj je da se na tim mestima podignu na viši nivo osiguranja i bezbednost saobraćaja. Za taj posao Infrastruktura Železnice Srbije izdvojiće nešto više od 90 miliona dinara, a prioriteti su određeni na osnovu zahteva lokalnih samouprava zbog povećanog obima drumskog saobraćaja. Radovi će biti realizovani kontinuirano, a očekuje se da prve aktivnosti na njihovom uređenju počnu već u narednih mesec dana. Proteklog vikenda kroz naplatnu stanicu Stara Pazova prošlo je oko 110.000 vozila, što je u poređenju na isti period prošle godine povećanje za oko 12%, što je stvaralo gužve i zadržavanja do 30 minuta. Danas u prepodnevnim satima zadržavanja su bila do 5 minuta, a apel Puteva Srbije kako bi se izbegle gužve koje se stvaraju uglavnom u večernjim satima je upotrebe elektronske naplate putarine, koje već sada koristi svako treće vozilo koje podrazumeva komforan prolaz bez zadržavanja. Prošle godine je na deonici Beograd-Sirig uspostavljen zatvoreni sistem naplate po pređenom kilometru, što se odrazilo na povećan priliv vozila na naplatnoj stanici Stara Pazova. Iz nadležnog preduzeća poručuju još da se planira proširenje naplatne stanice Stara Pazova sa uspostavljanjem još 6 saobraćajnih traka, od toga 2 za elektronsku naplatu putarine. Na teritoriji opštine Stara Pazova funkcioniše oko 75 sportskih klubova. Zahvaljujući podršci pokrajinske vlade, uskoro se očekuju radovi na izgradnji sportske hale u Starim Banovcima, a u budžetu opštine obezbeđena su sredstva u iznosu od 57 miliona dinara za izgradnju trenažne hale u Novoj Pazovi. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija ove godine izgradit će 2 nova bunara na teritoriji opštine, za šta je iz sopstvenog prihoda pomenutog preduzeća opredeljeno 10 miliona dinara, dok će se bunari koji se nalaze van upotrebe ukloniti. 4,5 miliona dinara izdvojeno je za nabavku sistema za daljinski nadzor i upravljanje bunarima u Staroj i Novoj Pazovi, Golubincima i Krnješevcima. Postojećemo na teritoriji opštine, punim kapacitetom funkcioniše 60 bunara, a u nadležnom preduzeću upućuju apel da tokom leta vodu koriste racionalno. Nakon što su Novobanovčani dobili uređen centar, u ovoj godini predviđena su sredstva za rekonstrukciju i dogradnju osnovne škole Nikola Tesla, za što je obezbeđeno 158 miliona dinara. Ove godine je planirana izgradnja i montaža ograde i nadstrešnice na objektu predškolske ustanove Heroj Major Goran Savić, što će koštati nešto više od 2 miliona dinara. U pripremi je projekat koji se tiče rekonstrukcije Doma kulture. Stari hram u Novoj Pazovi sutra obeležava crkvenu slavu prepodobnog Sisoja Velikog. Vernici će od 8.30 ujutru imati priliku da se pričeste, a nakon liturgije u hramu će nastupiti crkveni hor Sveti Vladika Nikolaj Srpski, dok će se od 19 časova služiti akatis prepodobnom Sisoju Velikom.
Potrošači električne energije u Staroj Pazovi u četvrtak ostaće bez struje u vremenu od 10 do 11.30. Isključuju se potrošači u sljedećim ulicama. Ćirila i Metodija neparna strana od broja 47 do broja 101 i parna strana od ulice Mihajla Filipe od broja 12, profesora Mihajla Filipe od broja 1 i 2 do broja 14 i 23, Miloša Crnjanskog i Janka Čmelika od broja 49 i 48 do broja 67 i 66, Janka Baka od broja 1 i 2 do broja 7 i 14 i Ferde Klačika od broja 1 i 2 do broja 30 i 33. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na turniru Umagu, pošto je u prvom kolu savladao Gruzijica Basila Švilija sa 7-5, 6-2. Lajovićev naredni rival biće peti nosilac Španac Albert Ramos. Turnir Umagu igra se za ukupni nagradni fond od preko 560.000 evra. Sutra nas očekuje umereno do potpuno oblačno vreme, mestimično s pljuskovima, kišom i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura do 24 stepena. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.